Danas je Š dan. Išla sam u špijunažu i u štetu. Dobar dan i dobrodošli u novi video. Kao što ste čuli na početku, danas je Š dan, špijunaža i šteta, a sada ću vam objasniti o čemu se radi. Pre početka priče da vas podsjetim ako želite, meni znači, počela sam svaki video da vas podsjećam i ima učinka i hvala vam na tome da stisnete ono dugme subscribe. Uvek kažem vas, bukvalno ne košta ništa. Imate možda te benefite da dobijete obaveštenja ako vas zanima moj kanal kad izađe neki video ili bilo šta, a meni znači puno. Tako da krećemo sa videom. Što se tiče špijunaže, danas sam bila slobodna da odem da se provozam ispred naše buduće kuće. Odlučila sam da neću više toliko da vas davim o kući, ali verujte mi, ja sam toliko uzbuđena i jedva čekam, stvarno da se preselimo, baš jedva čekam. I da krenemo eto malo i da raduckamo u njoj i sve što prati preseljenje. I naravno vi idete sa nama, verujte, nećete biti izostavljeni. Verovatno će se smenjivati razna raspoloženja. Tako da sam se provozala kolima, inače ne bi smela. Mislim, ne bi smela ono da stanem i da uđem i da gledam, ali sam prošla kolima. Ništa nešto posebno nisam videla. Videla sam neki sto u dvorištu, to jest na parkingu koji je, pretpostavljam, iz Bećarda. Onako prevrnut je. I samo kako sam vozila baš polako, mogla sam jedino da vidim da je sad, da li je taj deo ograde koji oni planiraju da nose. To je znači kao veći deo ograde, ima dvoje vrata njima. Da li su vrata otvorena ili su oni skilnuli taj deo ograde, ne znam. Tako da eto, ima nade. Danas je koji 5. 6. april, ne znam ni ja. Ponedeljak je, kad vi gledate, ovo je utorak, a oni imaju eto rok da se isele do kraja mjeseca. Tako da se nadam da će biti pomaka tu i da neće biti više problema. To je to što se tiče kuće, završavamo i krećemo u štetu. Danas imamo jedan, kako se to kaže, shopping haul. Se to tako kaže? Nebitno. Išla sam u prodavnicu. Ne jednu, nego 3. Sama nisam snimala moj odlazak u prodavnicu, zato što ne mogu sama i da držim telefon i da snimam. Više gledate kolice i pločice nego što gledate ono što kupujem. A i nisam toliko zabavna kad sam sama, pa tako da ćemo neki drugi kupovinu u prodavnici sa slobom da snimamo. Frižider je maltene skoro skroz prazan i neke stvari su bile baš hitne. Neke planiram, trebaju mi za Uskrs da spremam ručak. I naravno malo sam i odlutala od plana i spiska. Nema veze. 3 radnje sam bila, na brzinu ću vam proći cene, govorit ću vam otprilike u eurima, tako da svi eto razumete, da ne bude samo u dinarima, možda neko gleda iz neke druge zemlje, tako da eto, evri su svima, uglavnom znate da preračunate u svoju zemlju koliko šta košta. Ono što nije bilo u planu, to je ovo. Ovo se zove Pula Reg ili ti izvuci krpu. Ja ovo koristim, verovatno vidite u svim mojim videima kad kuvam da imam tu neku belu krpu. Sad ću vam pokazati čemu se radi. Ovo će mi trebati kad se budemo selili sada, pa da se čisti i briše, a i uvek i treba. To je upakovano ovako, znači ima 2 paketa po 60 komada, 120 komada. Vi izbušite rupu i samo izvučete krpu. Evo, i to tako bude, kao u vlažnoj maramici, samo krpa. Ja ih perem 3-4 puta, zavisi. Kad vidim da već to nije ni boja lepa, ni ništa, bacim je u kantu, ali stvarno jako dobra stvar i jako dugo ih koristim. Vidjela sam da ih imaju, nemaju ih uvek, neka čak i skroz izlistaju iz asortimana, koštaju $20. 120 krpa, $20. Druga stvar koju ja mislim kogoda je u Kanadi, verovatno da imaju u Americi, su ove žute krpe koje su kao mikrofiber. Ovdje ima 36 komada, neću da otvaram ovo sad jer je baš lepo upakovano. Isto mi treba za čišćenje kuće tamo. Ja već njih koristim isto duže vreme, pa imam novih, evo. I super je, stvarno je super stvar, čak i kad brišete prozore, znači ja gledam da bude što vrućija voda i jako dobro iscedim, prođem prozore, nema, kako se to kaže, bljuzge, muzge, šta god, nema onih redova, ne vidi se ništa. Isto ih koristim dok ih ne uzmem do ušu, ovako. Kad vidim da su već pred izdisaj, ja iscepam ovu i onda je prebacim i koristim još 1 put, 2 put u kupatilo i onda idu u smeće. Tako da je stvarno jako dobra stvar i ako je neko ih koristi koji je ovde, ako možete da izbegavate da se suše u sušaču za vešil, to ih onda malo poremeti. Ja nekad izbegavam, nekad ne, zavisi. Ako se setim da imam, izvadim, ako ne, ništa.
i to košta $20. Znači tih $40 je van, kao nije hitno, nije hrana, ali će trebati svakako. Uzela sam šunku, ovdje ima 2 puta po 500 grama, to je kilogram i ona košta $14. To je nekih možda, ajde da kažemo, 10 evra. 10 evra za kilo šunke stvarno je najpribližija našoj, odakle nas gledate sa Balkana, evropskoj šunci. Tako da eto, 10 evra. Mleveno meso, ovdje ima 3 kg, ja najviše volim, ovo je čisto svinjsko, najviše volim koskovo, nadam se da može da se vidi. Najmasnije mi je i ima tu neku masnoću. Generalno je ovdje meso u Kanadi jako suvo mleveno kad ga spremate. I planirala sam da uzmem, treba mi za Uskrs, hoću da spremam sarmu i vidim da je na sniženju 3 kg $10. To je znači nekih 7,5 evra. 750 dinara, ma i manje od 7, neka bude 7 evra. Tako nešto recimo. I onda uzmem još jedan paket i stavit ću u zamrzivač. Tako da ću da to isečem, sve rasporedim i stavim u zamrzivač. I danas ću vjerojatno da im spremim špagete bolognjeze, najbrže mi je, a imam i mesa. Uzela sam 30 jaja, ovo ću da koristim za Uskrs. Bela su, nemaju na sebi pečat. Da ofarbam, znači taj paket jaja neću ni da otvaram, samo ću stavim u frižider. I oni koštaju $10, 30 jaja. Znači to je opet, eto kažem, 7,5 evra. I uzela sam bila 2 paketa ovih jaja i naletim na ova druga koja su i baš, ja ih sad neću probati nažalost do poslije nedelje dok ne prestanem da postim, ali će probati Teodora i Sloba i oca, do duše Sloba se uvek žali kako jaja nisu ta jaja koje smo mi navikli i nisu ukusna kao naša dole. Našla sam ova organska free run, to znači da su kokoške kao išle, nisu nosilje, nego su one, kako se zovu one druge, ne znam. 24 komada, ona su koštala $12,5. Pa da kažemo 9 evra, recimo, 24 komada, organska free run eggs. Tako da to sam kupila u Costcu, znači meso, jaja, šunka i 2 paketa krpa, $100. Rasklanjam ovo, idemo sa drugom radnjom. Evo nas, druga radnja po redu, ono sam na brzaka rasklonila. Išla sam u Walmart, nisam imala u planu da idem, sve što mi je trebalo mogla sam da nađem i u ovoj trećoj radnji u kojoj sam bila, ali sam morala, vidjeli ste da sam kupila onaj moj ekspres lonac ili kako god da se zove već. Pokvarilo mu se ono gdje je display, skroz je onako se razglavio i unutra ima neku plastiku, polomila se, nebitno, išla sam to da zamenim, sve sam uspješno završila, tako da nema problema, jako je prošlo hihaj vremena. I setim se da je danas ponedeljak, dan posle katoličkog Uskrsa. Nisam čestitala juče, nisam stavljala post. Svi koji ste slavili Uskrs, želim vam sve najbolje od srca i srećan vam praznik. I naravno onda su cene na sniženju posle Uskrsa. Našla sam ove kuhinjske krpe, dve su u paketu. Ove ću uskršnje čuvam za Uskrsa, ove zelene ću ih koristiti svakodnevno. Mada su i ove što su za Uskrs, ja ne volim ovaj materijal, nije onaj baš upijajući, ali ove su pamučne. Koštale su $8, ali sad su 50% na sniženju, tako da je 2 krpe $4, znači $8. Uzela sam 2 paketa. Kako god da se kaže. $8 to je nekih 5 evra. Našla sam neke bombone gumene kao uskršnji motivi, trebali bi da budu. To je $2, isto na sniženju. Našla sam ovih 6 i rekla sam i neću više ništa što se tiče sad kiša za Uskrs da uzimam, da preterujem. Prvih godina sam stvarno preterivala kada je bio Uskrs u pitanju i to se vuklo, ne. Ove čokoladice, $1,28 ja mislim da koštaju, inače su $2,5 bile. $1,48. Pa i nije baš ni jeftino ni sa sniženjem, ali ajde, ne vidim koje je gramaže. Kinder čokolade, ne znam. Koje je gramaža, nemam pojma. Bilo je 6. Neki mačor se zavukao i pojeo jedno, ali rekla sam, to je to. I kad sam već tamo, uzela sam Medeni hranu. Ona voli ove supice, bile su na sniženju, znači ima raznih vrsta, ne znam nija koje su, šrimpi, tuna, neka posebna tuna, ne umem ni da ih pročitam, i losos.
Uzela sam po 4 od svake i jedna košta 94 centa. Na sniženju su, Nedena ih voli, tako da eto, to sam uzela. I uzela sam joj ovih 5 kesica. Znam da mi kažete da to nije hrana, da je to samo poslastica. Već sam pričala u nekom od mojih videa da je medena izbirljiva. Probali smo sve i svašta i da mešamo ovu hranu sa drugom. Ona tačno zna i pojede samo ovo. Išla sam kod veterinara, svaki put joj kažem o čemu se radi. Čak sam joj rekla jednom da je medena bila gladna, da joj nisam davala poslastice nego običnu hranu. Više od jednog dana i veterinar dobila sam pogled. Ja mislim da je dete u pitanju, da bi me prijavila socijalnoj službi. Rekla je da to ne smem da radim, da je za mačku gore da bude gladna nego da jede poslastice. Nema problema sa bubrezima, tako da ne mogu, jer jednostavno neće. Jednostavno i ne možete da joj... Ne mogu ništa tu da uradim. I tako da 5 ovih kesica, jedna kesica je 2,88. To sam znači uzela u Walmartu, na brzaka prošla, nisam smjela se zadržavam. I ovaj račun je izašao $55. Sklanjamo i idemo dalje. I evo nas kod posljednje prodavnice. Ovo je znači ono u stvari što mi je trebalo, što nismo imali. Treća prodavnica je Freško. Uzela sam hleb, ovo je neki kalabreze, nema ništa unutra, samo brašno i voda i ulje. Tako da, i on košta $3. To je neki 2 evra recimo. Uzela sam jedan ovaj sir, 700 grama, ovo je kao feta sir, prave po makedonskoj recepturi, ali onako, pa može i da se razmaže. Tu je negdje na granici, baš mekan feta sir, mi ga volimo. On košta $12. Recimo nekih 8-9 evra, 700 grama. Uzela sam, znam da će da budu kritike, 2 ulja. Skoro smo bili u kupovini i uzeli 2 one flaše ulja, vidjeli ste i sami. Ja sam za ovaj post potrošila brdo ulja. Što u štipci, što sam pohovala. Posno naravno, tako da stvarno mnogo sam potrošila ulja i uopšte nisam srećna zbog toga, ali šta ću. Nismo imali više kapi ulja, počeli smo da pržimo na maslinovom, što nije baš i dobro. Jedno ovo ulje košta, ovdje ima 3 litra, ovo je od povrća ulje. 3 litra košta $6. To je nekih 4 evra, 3 litra ulja. Šta sam uzela dalje? Ovo sam uzela, zapalo mi je za oko, ali ga još neću probati. Ovo je kao majonez i Dijon senf pomešano. Zovu ga Dijonez. Tako da, eto, u nedjelju ćemo, probat ću i javit ću vam kakvog je ukusa. Uzela sam i on košta, nisam rekla. Košta dobro, boga mi $5,5, to je znači nekih 4-4,5 evra. Ajde da, ovo je znači otprilike računam na pamet, ne znam ni koji je kurs. Uzela sam 2 tonic watera, treba će mi od nedelje. 2 za $4, znači recimo 2 za 3 evra. Schweppes tonic water od 2 puta 2 litra. Uzela sam 2 kisele vode, ovo su neke najobičnije, neka robna marka. Treba mi kad radim taj postni poh, najviše koristim kiselu vodu i kad pravim uštipke, to je još malo, a i uvek dobro dođe da se nađe kisela voda. Ona je $1,29 od litar, samo znači ispane skuplja nego tonic water, ali ajde. I to sam najjeftinije gledala. I uzela sam, i ovo sam rekla neću više da uzimam, ali sam opet uzela Slobi i Joci, oni to najviše i piju. Flaša od 700 ml Pepsija košta $6, znači oko 4 evra, otprilike. Vidite što imam lepu torbu. Mama, ova je torba za tebe, kad budem dolazila doneću ti. Ima da imaš najlepšu torbu u celoj Borči. Kupila sam pakovanje krompira, ovo da ima 4,5 kilograma i košta $7, znači nekih 5 evra, malo manje. Šta još imam tu? Nemam ništa više. I imam ovo. 3 paketa ovih pečuraka. Jedan paket je $2,5. To je znači $7,5 za 700 grama pečuraka. Uzela sam 5 paradajza, izgleda mi lepo. Pod onim svetlom u radnji sve izgleda lepo. I limun žuti, paradajz crven, a kad dođeš kući ono to nije tako, mada sam moja naša foru kad kupim stavim ovdje još
par dana i onda, što kažemo, sazri kako treba. I njega sam platila, baš me zanima, i jao majko mila, 1,5 kg paradajza $14. 1,5 kg paradajza 10 evra. Molim vas, pišite mi u komentarima koliko je paradajza. Odakle god da me gledate. Najviše me zanima Srbija i Hrvatska i sve me zanima. Eto. Znači 10 evra, 1,5 kg paradajza. Znači da je kilo paradajza 7 evra. Uzela sam ovaj prazi luk. Ja što sam počela da jedem pečuški prazi luk samo tako isprženo i jedem. On košta $6 3 komada. To je znači 4 evra. Male krastavce, primetila sam da ja imam problem s krastavcima, hoće da mi se, neće mi želudac. Jednostavno da mi ovi mali lepo mi prihvate želudac. I njih sam platila $3. $3, tu ima 6 komada, tu nema možda pola kile. Uzela sam limun, ovdje ima 2, 4, 6, 7 limuna. Baš me zanima. Stave, ovo je najveće, ne znam da li ste znali i provalili da su pomoranđe u naranđastoj, limun u žutoj i onaj crni luk u naranđastoj isto stave da bi pojačali boju vizualno samo proizvodu, ali to u stvari kad dođete kući na vaše svetlo i bez ove mrežice i nije to toliko žuto, ali dobro. Limun košta $4. $4 900 grama, to je znači nekih 3 evra. Otprilike računam, znači rekla sam. Šargarepa ovdje ima 1,3 kg, ona košta $4, 3 evra, malo manje. I ovaj kineski beli luk, nisam našla ovaj kanadski iz Ontarija koji je skup kad kupite ovaj kanadski, a inače ovaj paket od 5 lukova kineskih košta $1,5. Toliko košta jedan kanadski. Znam da nije to najzdravije i da nije najbolje kvaliteta, ali nisam imala izbor, nema drugi. I ovaj račun, evo što vidite u stvari ovdje, je izašao $95. 95, 55 i 100. Računica je jasna 250, ali dobro. 6 kila mesa jeste mleveno i kilo šunke nije loša kupovina, ali i ovdje kod nas voće i povrće nas ubi sa cenama. Eto, drugari, brzinski sam vam sve preletela. Nisam htjela da vas davim i da vas smaram. Nisam ni mislila da ću imati ovolike velike kupovine hrane, ali eto. Još jedna kupovina je prošla. Kako je prošla? $250 manje, a mi idemo dalje. Do nekih novih avantura. Vidimo se i ostajte dobro. Ćao.